Haide de pet. Uzuje. Pa to su ove neke gluposti koje ja sam to bio rekao da me uopće ne interesira. Da vidim šta će sad. Da to uopće ne treba znati u stvari, dobro. Uzem. I ovako. I ovako. To je neki gambit, kako ga, Blackmar Dimar, nešto šta ja znam. Mislim, teška glupost, ali dobro. Treba da ovi partiju pa onda pričati. Ali mislim da... Ono opasno djeluje, da ima on tu nešto, naravno. Ajde ovako. Da vidim gdje će, kako će vam to. Dama B6, idem ja u rukadu i lovca stavim tu. Aha. Da li ja mogu H6? Ajde, nema veze, H6. On za sad ne bi smio tu nešto. Uzme, pa... Aha. Ajde, tu ću ja. Morat ću bježat na veliku izgleda, uf. I bit ću sretan ako uspijem pobjeći. Znači sad uzmem i u veliku, jer on je sav se nakrcao ovdje. Srećom sad odmah nema ovaj skakač na E5. Jer uzmem na ovdje, pa da uzmem, aha, ne mogu, pa uzmem ovog, da, ajde, nema veze, nešto bi uzeo. Pa ajde, idem tu. Igra skakač E5, krago. Skakač E5. Šta ja G5 možda tu mogu? A možda ne, G5. Ajde G5, neka G5 na me. Pa ajde ovako. Pa ajde malo da bježim u stranu. Na A8. Skakače 5, ništa. Ajde ovako. Imam ovaj potez, da, tu sam ga čekao na to. Da mu uzmem ovog lovca, lovac mi je ovaj gadan. Opasan. Ajde ovako. Moram tu dovesti kralja sad, da mi ovo ne visi. Ajde ovako, da mi ovo ne visi. Ajde,
još malo pa bi to moglo biti sasvim ok. Sasvim ok kao pozicija. Ajde ovako, da ga ja napadnem malo. Ajde ga ja malo napadnem. On će tu, a ja ću tu. Ajde ovako. Ajde ovako. Iskakaš C5. Dozvam bar nešto tu. Ja sam malo odahnuo, mislim da sam nekako izašao iz ove krize prvog udarca, da sam izdržao prvi udarac. Ajde da uzmem to. Ajmo tako. Ajmo tu. Še da ovako malo. Da ga ovako malo probamo. Moram tu dovesti kralja. Ajmo sad ovako, brate. Da ga istehničimo. Šah. Pa šah. Pa nije ti šah. Pa uzmemo tu. Pa šah. Pa uzmem. Pa šah. Pa šah. Pa šah. Ajmo naprijed. Samo malo. Ajde, idem brati dalje. Šta da mislim puno. Šah. Pa nije ti šah. Dobro, šah, šah, pa nije ti šah, eto, to je nova formula. Dobro, dobili smo ga, pa dobra partija, pa mislim ima, ovo su meni igrali ranije, to je taj neki gambit bez veze, dimer nešto još. Može biti opasno, treba izmijeniti neki par figura ako se uspije, inače ovite nagrabusiš, treba se malo zatvoriti oko kralja i to je to. Ali idemo dalje, idemo nove pobjede, pozdrav i poziv da se upišete na moj kanal i da mi lajkate partije. Pozdrav i doviđenja.